karaktera. Tu se bavimo različitim problemima, jedan od velikih problema koji se bavimo jeste internet zavisnost i negde pomažemo mladima da pronađu različite načine kako mogu da koriste internet, a da im to ne smeta u svakodnevnom životu. Ono što vidimo kada radimo sa njima jeste da oni uglavnom koriste internet za dve ili tri stvari, online igranje igrica, Facebook i eventualno chatovanje sa prijateljima preko Skype-a ili Facebook chata i tako dalje. Jako mali broj njih koristi mail ili koristi internet da bi saznalo neke korisne informacije. Tako da je jedna od velikih stvari koju mladi ljudi danas treba da nauče, to je kako da koriste internet, da postignu nešto, da urade, da nešto novo saznaju i da prosto istaknu neke pozitivne primere u društvu. Jer ono što najviše šeruju jeste nešto što je loše ili koriste za ogovaranje i tako dalje. Jako mi se dopalo što u ovom projektu ljudi imaju mogućnost da naprave tako neku veliku pozitivnu promenu i da iskoriste sve one pogodnosti koje internet pruža, koje su zaista jako velike. Ono što je isto jako važno prilikom toga, to je da nauče kako da se organizuju i da pored toga nauče kako da cijene neku svoju privatnost i kako mogu da uspostave saradnju na jedan ok način, znači gdje će se poštovati svačija mišljenja, ideje i gdje će svi dobiti priliku da se iskažu. Ono što je internet negde predstavlja jednu sliku toga kako izgledaju stvari negde u stvarnom životu, pa je tako na internetu vidljivije ko koga ogovara, ko se s kim ne voli, ko ima kakve interesovanje i ko što sluša u slobodno vreme, dok to već u stvarnom životu nekada nije toliko vidljivo. I isto tako je važno da na internetu primenimo i sva ona pravila koje poštujemo u stvarnom životu, da tako kažem, a to je da one ljude koje ne volimo jednostavno ne puštamo u naš privatan prostor, da kada nas neko vređa kažemo dosta, da kada nam se nešto ne sviđa to jednostavno sklonimo i da negde vežbamo da postavimo granice svog prostora i da to radimo i online i u stvarnom životu. Ja sam bio jedan od predavača na projektu E-odgovorni, danas smo baš završili radionicu, bavili smo se nekim pozitivnim promenama koje mladi u Kruševcu mogu da naprave i to je bila i tema moje radionice, kako oni mogu to da urade i kako mogu da iskoriste medije, odnosno društvene mreže, da im u tome pomognu i da prošire celu tu akciju sa drugim mladima u Kruševcu da se jednostavno to deli. Kad se stvori tako društvo koje na taj način funkcioniše, onda može sve da bude super, a mislim da je Kruševac idealno mesto za to.